batina iz raja izašla. To je rečenica koju često možete čuti od roditelja ili baka ili deka ili starijih kada reču o vaspitavanju dece. Sa druge strane, mnogi se sa tom tvrdnjom ne slažu. Pitali smo vas, koliko treba biti strog u vaspitavanju dece, u eventualnom kažnjavanju dece? Evo šta vi kažete. Koliko treba biti strog u vaspitavanju dece? Ajde, mene ste našli. Pa treba, normalno. Ne treba im dati ono što oni hoće, baš sve. To znači to. Znači ono što može, može, što ne može, ne sme i gotovo. Ne treba ih tući, ali treba ih učiti da budu disciplinovani i tačno. Koliko treba biti strog u vaspitavanju dece? Treba naći balans između pokazivanja ljubavi i strogosti. Ne mnogo. Stvoriti neki autoritet. I onda je to uspeh. Koliko treba biti strog u vaspitavanju dece? Našli ste me. Treba biti strog. Normalno, ne onako, kako da kažem, grubo i sve, ali treba malo oštrije prema deci. Imam dva unuka, znam koliko su roditelji popustljivi, boga mi. Šta da kažem? To nije dobro. Pa, ne valja popuštati mnogo. Imaju deca svoju psihologiju i to znaju da iskoriste vrlo dobro. Pa, treba biti umeren. Morate biti strogi, što kažu, kako hoćete, ako dete, sve zavisi od dete, kako vas pitam i kako vas pitavate u startu. Bitno je, start je najbitniji, ja mislim. Znači, kako ga vas pitavate, ako tim malo popustite, to dece iskoriste, sve što su stariji, sve će biti gore, sigurno. Koliko treba biti strog u vaspitavanju dece? Ne treba biti strog, treba biti pametan. Pametan, ne treba strog. Taktički. Fino, razgovor, ništa drugo. Strogoće ne vodi ničemu. Ja mislim da se slažete. Hvala, najlepše. Roditelji su često u dilemi na koji način da vaspitavaju svoje decu. Da li treba da budu strogi i u kojoj meri, da li su delotvorne kazne ili nagrade, ili treba primeniti jedno i drugo. E, o tome ćemo ovog jutra sa Brankom Kordić, ona je klinički psiholog i naša draga koleginica sa prvog programa Radio Beograda. Ima specijalnu emisiju već večeras. Među svetlima sveta. Jeste, da. Hvala vam što ste ovde. Svetlanka Knežević je takođe sa nama. Ona je psihoterapeut u Psihopolis institutu. Želim vam dobro i dobrodošlicu. Nastavljamo anketu. Isto pitanje ću vam postaviti. Koliko treba biti strog u vaspitavanju deca? Ja mislim da treba biti strog, ali pravedan i dosledan. Roditelji moraju da budu autoritet za svoju decu, da imaju moć, da tako kažem, da im nametnu svoj sistem vrednosti. To znači da treba da budu pravedni, da ne brane deci ono što njima smeta ili im ide na živce, nego samo ono što nije dobro za dete, niti za okolinu deteta. Koliko treba biti strog? U stvari mi ne znamo, kad kažemo koliko treba biti strog, mi ne znamo šta znači biti strog. Za mene je to, kao što je rekla moja koleginica, doslednost u vaspitanju je jako, jako važna. Znači, ono što ne prolazi, ne prolazi nikada, bez obzira da li su roditelji lepo raspoloženi ili ne. Ali ja sam protiv svake vrste fizičkog kažnjavanja, nekako i lično i profesionalno, tako da uz dužno uvažavanje poslovice batina iz raja izašla, ali sigurno da nije iz dečijeg raja izašla. Pogotovo ja mislim da ne smemo zaboraviti taj sadašnji kontekst u kome se deca odgajaju, gde su ljudi, roditelji bez posla ili jure vrtoglavo za zaradom, tolerancija je smanjena. Pogledajte, svaki treći brak se razvodi. Znači, to je dokaz koliko nema tolerancije. Znači, u takvom jednom kontekstu jako je važno ne dozvoliti ni zakonski fizičko kažnjavanje. Zato što lako se omakne. Znači, doslednost je jako važna. Postoje brojna istraživanja koja pokazuju kako nedoslednost roditeljska bilo jednog roditelja, znači jedan puta kad sam raspoložena, meni nešto prolazi, drugi put sam neraspoložena pa ne prolazi, i međupartnerska. Znači, partneri imaju pravo da se ne slažu po pitanju dece, jer to pokazuju, nažalost. Znači, to izaziva strašnu konfuziju kod dece. Ne zna se
šta da rade. Ali reč koja se često čuje, to je, odnosno, termin kako izgraditi autoritet. Da li ga lakše izgraditi primjenom, po znacima navoda, sile, ili autoritet može da se izgradi na potpuno drugačiji način? I vi koristite tu reč, autoritet, i naši gledoci u anketi. Kako se to radi? To se radi i kažnjavanjem i nagrađivanjem i stvaranjem poverenja i poznavanjem... Kada kažete kazna, mislite na... Kazna može da bude i pogled. Ne mora kazna da bude samo fizička. Niti, najčešće roditelji starijoj deci kao kaznu primenjuju uzimanje kompjutera i telefona. To nema smisla. Kazna mora biti primerena događaju i onoliko intenzivna koliko je događaj zaslužuje. Roditelji nekad preteraju pa kažu nećeš ići na more, ne znam, ako ne budeš odličan, onda ide na more i ne bi išla cela porodica, recimo, preteraju u toj kazni. Znači, kažnjavanje, ali prethodno jasnim pravilima. Znate, vaspitanje je kao partija šaha. Mora da ima pravila. Dete zna ako prekrši pravilo šta mu sledi. A ne da bude kažnjavano da ne zna zašto. Mislim, ili recimo roditelji kažu detetu, ako budeš bio dobar, dobit ćeš to i to. Šta znači dobar? Ono nema još uvek pojam, malo dete, predškolsko, nema pojam šta znači dobar. I onda on pita, jesam ja bio danas dobar? I kad to dete pita, onda vam je jasno da vi niste jasni, da on ne zna šta vi želite od njega. Roditelji najčešće imaju očekivanja. Znači da preciziraju šta, da imaju zahteve, šta tačno žele. Tako je. Znači ako budeš udario ovog, razbio ovo, mislim, onda ćeš dobiti to i to za kaznu, da on zna šta mu je raditi. Jel? A ovako on stalno gleda u roditelji i iščekuje, ne zna da li će dobiti kaznu ili neće. Kako se još gradi autoritet? Da li je on prvo potreban roditelju? Opet šta je to autoritet? Šta je to autoritet? Ajde. Kao što sam rekla, šta je to strogost, šta je to autoritet? To znači da naša deca imaju poverenje u nas i da nekako veruju u to da ćemo biti tu za njih uvek, a pre svega da ćemo ih voliti. Autoritet znači isto tako da ćemo mi, kad kažem biti tu, znači biti tu i u dobro i u zlu. Kako se postižete? Pre svega ljubavlju. Mi do sada, koliko pričamo, nismo ni jedan puta spomenuli reč ljubav. Ajde da volimo decu. Znači da im pokažemo da smo tu. I kad smo ljuti, mi možemo biti ljuti, ali mi ih volimo. Mi smo tu za njih. Ja mislim da je to nekako najvažnija poruka. I jedna od veoma važnih, kako kažem, taktika u učenju dece je da im se da alternativa. Ili ćeš se ljuljati na stolici, ili ćeš pojesti večeru, ili, ne znam, nećeš gledati crtan ili već primerena, što rekla koleginica, kazna. Zašto je to važno? Ako im dajemo mogućnosti, tako učimo i njih odgovornosti. Znači, da stane iza nečega i da preuzme posljedice. I to je najlepša lekcija od odgovornosti. Znači, ljubav, učenje odgovornosti i u svakoj situaciji da dete može da računa da je roditelj tu. Ali to nije jednostavno postići. Zato što kakav je odnos, mi taj odnos gradimo. I vrlo često preterana strogost i preterano disciplinovanje znači da dete neće doći kod nas kad mu je velika frka. Znači, važno je da vaspitamo dete i da izgradimo takav odnos da dete može doći kad nam je frka. Ali šta se tu među vremenu promenilo? I vi znate za termin, čujete za neko ponje oficirsko dete. Kada za neko kažete da je oficirsko dete, doći da je to dete na mestu koje je odgajano potpuno kako treba, a što u sebi podrazumeva tu strogost. Da li je ovo sada primjer, dakle, i u odnosu na društvene okolnosti koje su nam se dogodile, dakle, nekada su roditelji današnje dece učili u školi pesmu Lako je proto da se sokoli, dok bije decu njega ne boli. A danas nam deca dolaze iz vrtića sa pesmom iz Evropske unije koja se zove I ja imam svoja prava. I kada vam dete izgovori taj veoma logičan tekst, vam postane jasno da ono što ste vi učili više ne važi. Da, ali ja mislim da roditelji moraju da imaju pre svega moć. Ne smiju da pokažu deci da su nemoćni i da ne znaju šta da rade sa njima. Zašto, recimo, to od malena vidite u parku kad majka moli dete, ajmo kući, pa ja moram da kuvam, pa ajmo. Znači, ona već nema autoritet, ona već nema moć. Kad to dete bude tinejdžer, ono će prodavati sve po kući i razbijati, ona nema moć. Znači, ja imam takvih klijenata koji ne mogu da nateraju sopstveno dete u osnovnoj školi da ustane da ode u školu. Neće, kaže. Neću. Neću u školu? Neću. I šta onda? Kaže, ona, ja ne mogu da ga odnesem. Mislim, razumete? Šta vi kažete?
Pa naravno onda radim sa majkom, jer sa detetom ne može, jer ono neće ni da dođe. Majka mora da promeni stil vaspitanja, mora da uspostavi moć, moć ljubavi, moć autoriteta. Nije to uvek moć fizičkog kažnjavanja. Fizičko kažnjavanje u starijem uzrastu nema efekta. Oni će kažu, ma ubi me, ali neću da radim to što ti hoćeš. Fizičko kažnjavanje može da ima efekta u najranijem uzrastu od godinu dana, kada vi nemate vremena da mu objasnite šta je za njega opasno, kad krene na terasu, na ogradu, da dobije po guzi ili po ruci ako krene da se ispeče ili tako nešto, da se povredi. Ali u kasnijem uzrastu to može da bude i uvreda, može da bude i poniženje. Dodala svoje neslaganje. Ja nisam za to, potpuno se slažem s tim da maloj deci nema objašnjavanja i vrlo često nema objašnjavanja. Nekad se granice daju bez objašnjavanja. To jednostavno ne može i ne može. I neki put i ne mora da se objasni. Kod male dece je problem što ne možete da im objasnite. Ali dati dozvolu za šljapkanje po ruci i šljapkanje po guzi, mislim da je opasno zbog toga što može to i glasom, može to i sa jednim ne i uvek ne. Ne mora da bude šljapkanje, zato što ako damo ljudima dozvolu da šljapkaju i neko će da shvati to šljapkanje kao drmucanje, trešenje, jako je tanka granica. Ne možemo definisati šljapkanje po guzi. Pogotovo u ovo vreme rastuće agresije. Pogledajte, mislim, šta se dešava. Znači, pa i glasom može da bude agresija. I psihološki može dete da se zlostavlja, isto tako kao da, i fizički. Da, ali ako se kaže ne određenom ponašanju, glasu, čvrstom glasu ne, jer, kako vam kažem, fizičko kažnjavanje uvek ide u paketu sa ljutnjom i sa pokazivanjem ljutnje. I to je ono što je zastrašujuće, da dete vidi izbezumljenog roditelja koji puca od... Ja ne kažem da takva reakcija ne može se dogodi zato što je dete u ozbiljnoj opasnosti, ali to nema svrhe. To izaziva samo strašan strah i prosto dete ne zna šta je. A stari dobri sistem kazna, uslovno rečeno, i nagrade? Nagrade, da, takođe. Dobro. Nagrade isto moraju biti primerene samom uspehu deteta i treba nagrađivati neko ponašanje. Šta je nagrada? Danas deca traže... Da vam kažem... Danas vam traže mobilni telefon umesto osnovu. Ne, oni to ne traže, to nije nagrada, to je ucena. Sjetite se zašto ste vi slušali svoje roditelje. Želeli ste da vas vole, da se nasmeju, da budu zadovoljni, da ih ne vidite ljute. To sva deca žele. Oni žele da roditelji gledaju milo i da im se smeše. To je nagrada. A može se naravno dati i materijalna nagrada, ali to deci je mnogo manje važno, verovali ili ne, nego da roditelji budu sa njima kad su male. Aha, dobro, kad su male. Kad su male. Postoji sistem nagrađivanja koji može da se postigne sve. Apsolutno sve. Sve? Sve. Može, na primer, piškenje u krevet koji nije organski, tu se ograđujem, koji nije organski izazvano, može da se izleči. Postigne, no. Da, da se postigne nagrađivanjem. Ali to je jedan određen sistem nagrađivanja. Postoji sveščica, postoje zvezdice i postoje neke crne tačkice ili bilo šta. Znači, dogovorimo se sa detetom, ajde da prestaneš, ne znam, da ideš u krevet bez roptanja, kad mi kažemo. I onda se dogovori sa detetom unapred. Prve dve noći idenje u krevet bez roptanja i pravljenja drama dobija, ne znam, nešto. Tako se dođe do cele nedelje, dobija nešto. Ali dete samo stavlja leti zvezdice. Ali šta je to nešto? Šta je to nešto? Dakle, tražit će vam tablet od 500 evra? Ne, ne, ne. Tako nećemo igrati. Igrat ćemo se drugačije. Znači, što je kraće vreme da dete uspe nešto prva dva dana, to je neka mala nagradica, ne znam šta dete voli. Što je veća? Ali to su neke, mislim, i mi preporučujemo šta je nagrada. Znači, ne može nagrada biti nešto
tako veliko, što je van, osim toga, to što kaže koleginica, onda se pretvore... A znate, u toj behavioralnoj tehnici faktori i pažnja koju dete ima svih tih nedelju dana. Znači, ne samo zbog tih nagrada, nego se neko njime bavio, kao s onim radnicima kojima su menjali osvjetljenje pa povećavali produktivnost, zapravo su oni bili u centru pažnje pa su zato radili više, ne zbog pokazalo se osvjetljenje. Tako i ovde. Ne samo zbog te tehnike, nego neko se njima bavi nedelju dana. Manje posvećamo pažnje. Manje posvećamo, tako je. I onda je to problem. Deca su zapravo osvjetljena sebi. Da, ali isto tako i negativna pažnja je to nekad nastavnici, učitelji i učiteljice zaborave. Đokice sedi, Đokice ne gnjavi druga, Đokice, Đokice, Đokice i Đokice postaje centar pažnje i jako je negativna pažnja, jako je to nije ohrabrujuće, nije nagrađajuće, ipak je pažnja. I na to treba da roditelji da obraćaju pažnju. Jer neki put mi u stvari tom negativnom pažnjom pravimo od deteta nešto. Evo, on uvek sve pokvari. Igračku dobije, ne treba dva minuta. Evo, sad ćete vidjeti. I naravno šta dete pošlo da radi. Da, upravo to. Upravo to. Znači, ne treba roditelji da zaborave da je negativna pažnja isto tako pažnja koja nagrađuje. Ali su roditelji i model ponašanja svoje deci. I deca veoma mnogo upijaju ponašanje roditelja. Slušaju ih kad lažu, nekoga drugoga, ne njih. Gledaju ih šta rade, slušaju ih kad kukaju da im se ne radi, a posle traže od njih da idu u školu. Oni sve kopiraju ponašanje svih. Tako je, i roditelji moraju da vrlo vode računa o tome šta pričaju pred decom i na koji način. Da, to je ta doslednost. I roditelji su često kontradiktorni. Recimo, pripremaju dete za prvi razred, kao tamo ćeš da učiš pa da budeš dobar đak, pa da budeš fino, a onda kažu sretnu prijateljicu, kažu, e, gotovo, dosta igre, sad polazimo u školu i dete misli, stvarno, gotovo, kraj. I naravno, jer dete nema tremu samo po sebi, nego su moje roditelji stvorili time što ga plaše da je sad gotovo, sad nema više slobode, sad nema... Kako se ne plaše kad ga vodi u bioskop? Zašto se plaše kad ga vodi u školu? Zato što moj roditelj već usadio taj strah i tu tremu sistematski danima. Vrlo su kontradiktorni. Žao mi je što smo vremenski ograničeni, a ovo je veoma važna tema i možda da traje satima. Je li vi imate taj isti problem, na radio? Da, sjavljaju ljudi, šta pitaju? Javljaju se ljudi. Mi obično vezujemo drugi sat kad se javljaju ljudi. Prvi sat je tema sa gostom, a drugi sat je javljanje, pa obično to vezujemo sa temom. Veliki je problem u stvari nasilj. Veliki problem. Nasilj. Da, agresija, to je stvarno... I vršnjačko nasilje u školama. Uzroci su koji, ali to može da se definiše. Ja mislim da to treba velike studije napraviti, šta je to što se događa. Samo kod nas ovdje ili globalno? Globalno, pogledajte globalno, da, da. Da. Puno hvala što ste bili gošće. Hvala vam. Mnogo lepša tema, toliko lepo.